Morali smo mnogo bolje da prođemo, ali mi očito nismo bili spremni za to, nego smo dobili novu situaciju koju nismo iskoristili. To je moj zaključak, recimo za sve države, mogli su bolje da prođu. Jer otvorena je nova faza u našoj istoriji, došli su novi ljudi, relativno mladi posuda i ja sam mislio da mi možemo da napravimo nešto za naše zemlje. Tako sam ja se borio da Makedonija postane nezavisna svoja i verovao sam da to može samo da bude u korist Makedonije, ali nije ispalo tako, nažalost nije. A mnogo se sećamo šta je bilo, kako je bilo, kakve smo prilike imali u toj zemlji, šta se izrodilo iz svega toga. Tako da ja uopšte nisam srećan sa razvojem situacije u našim zemljama, normalno najviše govorim o Makedoniji.